partneri udruženja ti žele dobrodošlicu. Dragi ljubitelji skutera i poštovaoci kanala, dobrodošli u video u kojem ću vam predstaviti Aoki C3 seriju, navigaciju koja je pre svega pristupačna, odnosno jeftina. Nadam se da je kvalitetna i da se vrlo lako montira, a dobro može doći svima koji se snalaze u gradu ili kojima je potrebna mapa. Ajmo da vidimo šta je u ovoj kutiji. Lepa kutija, stigla mi je za nekih 10 dana od trenutka poručivanja, inače moralna obaveza mi je tada vam kažem da sam ovaj uređaj dobio gratis kako bih ga vama predstavio i ovo je druga navigacija po redu koju sam dobio od ove imene firme. Tako. Evo ga, u pitanju je ovaj 5-inčni ekran. Dakle, koji može da se poveže USB kablom. Fino. Lepo je upakovan. Odlično. Evo, to je to. Idemo dalje. Da vidimo što se tu dobija sada od alata. Jer bez alata nema zanata. Dobro? Ajmo. Ok. Ajmo da ovo ostavimo sa strane, to nam ne treba. Ekran nam je tu. Bezbedan je. Dobro. Dakle, još jedna mogućnost povezivanja ovog uređaja je, ako se ne varam, preko akumulatora. To nećemo dirati, nećemo ga montirati, jer opet moj skuter je dalje pod garancijom, neću se zezati sa time. Pristupačnost akumulatoru je onako malo komplikovana. Ajmo da vidimo šta je tu od alata. Dobro, tu je nosač. Dobro, nosač za sam ekran. Nadam se da mogu da koristim i da iskoristim onaj nosač koji trenutno imam na svom modelu, imajući u vidu to da je to jedna te ista firma. Dobro, ovo su dodaci koji se montiraju na nosač, pre svega navoj za one koji imaju poseban otvor za navoj. To je onaj zglob, prsten. Ok, i svašta nešto je tu. Ovo je metalno, nije baš plastično. Ajde vidim. Da li se radi o nekom metalu? On sam nežan. Ajde. Ovo je kao neka tvrda plastika. Ne mogu da kažem da je metal, nije metal. Ali opet nije ni plastika, nešto između. Metaloplastika. Nije nekvalitetno. Deluje da je baš kako treba da bude. Imbus ključevi, alati, žabice. Pretpostavljam da se tu neki kablovi i spoja ako treba. Dobro, ključić, imbusić, mali mini šrafciger. Divno. I kapica, odnosno senzori merači pritiska u gumama. Odnosno, i to je sve. Znači, nema tu puno filozofija, nema kamera, nema ovoga. Opciono, ko hoće da ima temperaturu i pritisak u pneumaticima, može da ih koristi, ko neće, ne mora. Zdravo, doviđenja. I ono što je zlata vredi, a to je uputstvo, ma kako god bilo, jer sa prošlom navigacijom nije bilo čak ni ove sličice, to sam vam skrenuo pažnju. Jeste da ova sličica možda nije najkvalitetnija što se tiče uputstva, ali opet dobro doći. Ok, super. Ajmo da vidimo kako bih ja ovo montirao na svoj model i na koji način bi se to završilo. Hvala. Super, i na engleskom je. Ohoho, divno. Odlično. Če nešto nema na srpskom. Mada nismo mi to tržište. Ajde. Ono što ja pretpostavljam, a to je da ću imati malih izazova oko montiranja ove navigacije kao i kod one prethodne, iz prostog razloga što mislim da se ove navigacije najlakše montiraju na guvernalu koja je tipa šipka stil, jer iz prostog razloga, zato što onaj prsten može vrlo lako da se montira na takvu vrstu guvernale. Druga stvar, mislim da ovo može da se montira i na retrovizoru ukoliko je onako cevast, koji nije elipsoidnog oblika kao na mom modelu. I treće, bilo bi dobro ukoliko bilo ko ima neki nastavak na vetrobranu ili tu negde na samom upravljaču, onaj cevasti nastavak oko koje taj prsten može na lakši način da se zakači. Ajmo da vidimo na koji način ja ovo mogu da fiksiram i da li mogu da iskoristim nešto od prethodnog alata, odnosno navoja.
Ajmo da vidimo kako izgleda, sad kad je konačno namešten, kako se pali, kakva je animacija. Da, dobro, relativno brzo, fino. Ok, brži je nego ova fabrička animacija. U redu. Sad, ono što je lepo, to je da je ceo njegov dizajn ovako fino, kompaktan, nekako ne štrči od ovoga što se nalazi ovde i to je lepo. Pritisak u gumama, tu nam je na sredini ekrana, dobro, malo je niži, ali ako ga poredimo sa ovim ovde, fabričkim, vidjet ćemo da tu postoji disbalans. 2,4 prednja, 2,9 je zadnja. 2,3 zadnja, 2,4 prednja. Zašto prednja nije ovde, nego je prvo zadnja? No dobro, ajde, oprostit ćemo im to. A najveći izgleda razlog tome jer vozim ovo već neko vreme i primetio sam da kada sam upario senzore pritiske u gumama, one kapice dole, što su sada na zavrtnjima, od kad sam ih upario, pritisak u gumama na fabričkom ovde indikatoru se prekinuo. Dakle, ovo je poslednji zabeleženi pritisak u gumama od kako sam upario ovo. Biće zanimljivo, ajde na kraju videa ćemo da pogledamo kada budem vratio obične kapice i skinu ove, da li će pritisak u ovim senzorima da se povrati, odnosno ta neka veza, ili sam možda čačno izeznuo sam senzor na svom fabričkom podešavanju. Interesantno, ali ajmo da vidimo šta imamo ovde. Ono što nas najviše zanima to je šta imamo u settings, dakle ovo je meni. Uglavnom, ne verujem da će bilo ko da koristi nešto osim 2-3 najosnovnija modela, odnosno 2-3 najosnovnije komande. Auxiliary button, šta je ovo? Ne znam šta je. Screensaver, ne treba mi screensaver, pressure switch, ako nećemo da imamo merač pritiska u gumama, nemamo i ovde ostaje prazno. Jedna stvar koja mi se ne sviđa, pored onoga što bi voleo da ovde bude prednja guma, a ovde zadnja guma, je to što ovde nema sat. Dakle, ovde nema sat, nema datum. Pa ako je ovaj krug ovde prazan, mogli su bar lepo da stave neko vreme, nemam pojma, neko vreme, koji je datum, koja je godina. Ima baš tačno mesta za tu, ali ovo ostaje prazno i to mi se baš ne sviđa. Dakle, za navigaciju koja obično uglavnom košta 100 evra, sa popustom kupon koda samo skuteri je 80 evra, taj link ću da stavim u komentarima ili u opisu videa, dakle nema sat. Ovo mi se jako ne sviđa i smatram da je to jedan veliki minus. Ajmo da vratimo tire pressure, taj senzor. Možemo tu da promenimo u kojim jedinicama hoćemo da vidimo taj pritisak i alarm. Dakle, ako pritisak u gumama padne ispod 2, u ovom slučaju bara, pištaće, ako ide preko 3 bara, pištaće. Dobro, idemo dalje. Dakle, pišti, senzor, super. Temperatura. Prednjeg pneumatika, zadnja zabeležena je 15. Poslednjeg je 15, možda ga nisam dovoljno ni vozio, pa nećemo imati priliku ni da vidimo o tome. Kao što kažem, ovo je poslednje zabeleženo od trenutka kada sam upario senzore. Što se dalje tiče senzora, ništa što touchscreen FX, hoće da kaže plop ili neće, jezik, ovo ostalo me ne zanima. Dobro. Ok, vidljivost ekrana, super, nije loša. Ajmo da vidimo u stvari kako sada izgleda navigacija, pošto mi je trenutno na telefonu upaljena mapa. Evo je mapa, super, što se tiče osetljivosti ekrana, osetljivost je dobra, čak mogu reći da je i bolja nego na onom prethodnom C6. Nema tu puno kašnjenja, relativno je dobro. Ne, stvarno dobra je. Rezolucija je nešto manja nego ona na onom C6 recimo, ali obzirom na to da je ekran malo manji, to se i ne primećuje. Recimo iz ove perspektive vozača to se ne primećuje. Jedino kada priđete malo bliže onda može tu da se vidi nešto, ali to je neprimetno i neosetno. Ovdje imamo ikonicu za Messenger, tu bi izašle neke poslednje poruke, telefonski imenik, poslednja 3 poziva, mapa, o redu, YouTube studio, ne znam kome to uopšte i treba,
odnosno taj YouTube studio. Generalno mislim da ono što je najvažnije, to je da se mapa lepo vidi, da je animacija relativno brza i da tu nema nekog odlaganja, seckanja. To ćemo da vidimo kako izgleda u vožnji. Što se tiče ovo dugmenceta, on nas vraća nazad u meni. Ovde smo nazad na mapu. Odlično. Nemam trenutno muziku, na telefonu nema muziku, inače bi se tu ona otvorila, ili ako smo povezani na YouTube, nećemo da se povezujemo na YouTube, koga to zanima. Dobro, ovaj inače uređaj dolazi i sa 64 GB memorijskom karticom, a to je novina, ovaj nije došao, ali od, ako se ne varam, 1. novembra dolazit će, pa tu možete da stavite neki podatak, muziku ili neke vama bitne fajlove, ili tako tome slično. Ajmo da uđemo u meni samog telefona, da vidimo kako izgleda ta opcija. O, divno. Tu nam se nalazi maltene sve ono što se nalazi na mobilnom telefonu, Messenger, mape, poruke, telefon, WhatsApp, Viber. Dobro, to je ono uglavnom što ja koristim. Pretpostavljam, odnosno siguran sam da cela ova priča oko telefona, oko poziva, oko poruka i oko glasovnih komandi zavisi od toga da li imate komunikator ili nemate. Smatram da sa komunikatorom imate jednu pokretnu kancelariju. Ukoliko ste fanatik toga, super, ukoliko niste, opet super, ja to ne volim. Skreće mi pogled, odnosno i pažnju sa samog puta i upravljanja, tako da nije to priča za mene. Lepo, opet animacija ide jako lepo. Nema priče, ajmo nazad na mapu. Ajmo da vidimo kako se ovo sada čudo ponaša u vožnji. Ajmo realno. Ovo malo čudo izgleda lepo, ok, vidljivo je, u početku sam mislio da će mi smetati veličina, prvenstveno zato što je moj ekran onako malo veći, glomazniji, ali ovo je skroz u redu. Jedina stvar kod ovog modela, recimo kod 350e, taj fabrički deo je tu, pozicioniran najniže na upravljaču i smatram da uopšte nije bezbedno koristiti ovu napravu non stop u gradu, jer da biste vidjeli gde se nalazite morate da spuštate pogled, to vam remeti i pažnju i sve ono što se dešava oko vas, tako da je ovo baš onako nezahvalnija pozicija za vožnju, odnosno za praćenje parametara puta u gradu. Što se tiče nekih daljnjih putovanja, mislim da bi to bilo super, jer na dalje putovanja ne trebate svakih 50 metara gde je skretanje da potvrdite da li ste na pravom mestu. Moja neka preporuka je, ukoliko bi bilo ko montirao ovo čudo da se nalazi negde tu, negde vama blizu pogleda ili negde na retrovizorima, ovo zaista mesto nije adekvatno, ali pored toga lepo se vidi, dopada mi se, ne smeta mi. Jedina stvar koja možda može biti dobra u celoj ovoj priči je da tu postoji neki kačket, onako to bi možda malo izgledalo i ozbiljnije, možda malo lepše, možda malo skuplje, ali to ne mora da znači. Ali evo, animacija baš lepo radi, maltene kao i na telefonu. Odlično. Ovdje ćemo izgleda da stanemo, malo da sačekamo uslovno zeleno. A što se tiče samo osjetljivosti ekrana, ova rukavica nije touch screen. Pa ovo radi. Pa mislim, sa rukavicom koja nije touch screen, ovo ipak radi. Super, mislim da ni u fabrici nisu znali da im ekran radi i sa kožom koja nije ona posebna. Generalno, to je to, ne znam šta da vam kažem, jedino ako bi se sad vratili šta je s pritiskom, dobro, ova prednja se malo popunila, ajmo uslovno zeleno, ajmo da stanemo negde da zamenimo one kapice, da vidimo da li će se ovaj moj fabrički senzor pritiska u gumama povratiti, pa na kraju dana i da sumiramo šta to sve imamo. Odlično parkiran auto, baš tamo gde treba da bude. Ajmo da, tako. Super, ajde ovdje ćemo negdje da stanemo, gde nećemo da smetamo i ometamo saobraćaj. Evo ovdje. Ovdje smo na nečijem parking mestu, ali pošto smo tu, lako ćemo se pomeriti ako dođe do nekog parkiranja. Ajde vidimo. Šta se to dešava?
sa mojim kapicama. Da me sad brine, da mi nije crko senzor ili nešto. Ovo je lepa kutija. To sam ih stavio. Ajde. Uvek mora da pusti tu vazduh kada se odvrću i zavrću. To mi se ne dopada i onako ove kapice neću više da koristim. Ne trebaju mi, još ako budem saznao da mi senzor moj fabrički ne radi kako treba. Što bi vi mladi onda rekli, trt Milojka. Dobro, ovo je onako može da bude ponekad i nevolja. Dobro. Malo smo isprljali ruke, nema veze. Posljednji pritisak zabeležen u gumama po ovim dodacima, ovim kapicama je 2,5 i 2,5. To je to. Hvala lepo. Divne ste bile kapice, ali ja vas koristio ne bih, baš ako ne moram. Imam fabrički senzor, koji nadam se da radi. Ajde. Izvinjavam se. Abnormal tire pressure detected. Opa, sad smo ga zbunili. Dobro. Aha. To, odlična vest. Odlična vest je to da su mi se senzori i pritiski u gumama ovim mojim fabričkim vratili na mesto. Odlično. E sad, pošto smo ih skinuli, on sad pokazuje 0. Dobro, ekran se vraća na mapu, jel tako? Ajde samo mi na trenutak da se vratimo u settings. Tire pressure. Ovdje ćemo da ga isključimo. Close. I to je to. I ona sada što me živcira, ovdje bi trebalo da bude vreme. Nema vremena, nema ništa što bi popunilo taj krug. Opet, malo bez veze, ali bože moj. Da ne bude koliko para i toliko muzike za 80 evra, bar su mogli vreme da stave. Pa da sumiramo, dopada mi se naprava, mislim da je kvalitetna. Firma na nju daje garanciju godinu dana, vodootporna, otporna na prašinu, na nisku temperaturu i na sve te takve stvari što mogu biti korisne. Ja ću i ovdje ostaviti, ne samo zbog toga što sam je dobio gratis kako bih vam predstavio ovaj proizvod, nego zato što mi stvarno nekada dobro dođe, pogotovo u onim grupnim vožnjima koji smo imali tokom čitavog leta. Mogao sam lepo da vidim gdje je stajanje, za koliko vremena, za koliko kilometra se dolazi, tako da mislim da je naprava izuzetno korisna za sve one kojima jednostavno treba orijentacija u gradu. Opet minus, nema sata, fabrički senzor guma se prekida sa aktiviranjem ovih dodataka, to mi se opet ne sviđa, i eventualno jedan estetski detalj, mogli su staviti kačket. Za cenu od 80 evra mislim da bi to sve moglo doći u obzir. U svakom slučaju, toliko od mene tokom predstavljanja ove navigacije. Hvala vam na pažnju ukoliko ste došli do samog kraja, a u narednom periodu vidimo se na IKMI i na prezentaciji novih modela za 2026. godinu. Razlog više da ostanete uz ovaj kanal i u budućnosti. A do nekog našeg narednog susreta, ja vas mnogo pozdravljam i želim vam prijatnu vožnju.